Srdačan pozdrav, dobrodošli u našu kuhinju. Na našem meniju će biti jednostavna i dostupna riba koja se naziva najkvalitetnijom među ribama. Obiluje lako probavljivim proteinima te vitaminima B kompleksa, vitaminima A i D te kalcijem i željezom. Osim svježih, možemo ih kupiti konzervirane u vodi, ulju ili različitim umacima i začinima. Jednostavan recept, zanimljiva gošća koja sve u životu voli pojednostaviti i olakšati. Tako je i kada je kuhanje u pitanju. Zrinka Andrejaš. Srdačan pozdrav i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hoćemo li krenuti, šta pravimo? Pravimo riblju paštetu. Evo, već ste napravili krasan uvod, imamo srdinu iz konzerve. Već smo naprijed pripremili kuhana jaja. Treba će nam sitno seckani crveni luk, senf, biber, so, limun. I evo, možemo početi. Možemo početi. Sa pravljenjem. Hoću li vam ja nešto pomoći? Evo, dodat ćemo biber da nam bude pri ruci. So je tu. Evo, ja ću se potruditi da što brže ovo pripremim. Jaja, dakle tri komada. I jaja ćemo isto isitniti. Zavisi od domaćina koji priprema tu paštetu. Može samo onako na sitne kockice, može gnječiti viljuškom. Kako mi radimo danas? Pa evo, vidjet ću. Zavisi. Improvizacija u svakoj kuhinji, pa tako i danas u našoj. Možda ću za ovu priliku iskoristiti samo pola glavice, obzirom da imam za demonstraciju, sam tražila zapravo jednu sardinu, ali kad pravite recimo doručak ili večeru, jako vas je više, naravno količinu povećavate, tako da... Ovo jelo danas, ovu paštetu danas pravimo za jednu osobu ili? Dvije. Dobro. Može za dvije osobe. Zavisi koliko su gladne. Već vidim osmijehe na licima naših kameramana. Evo, može ovako malo sitno, pa ću ja vjerovatno to malo sa... Jednostavno je ovo danas. Jeste. Sviđa mi se. Brzo ide. Mislim, dok stavite jaja da se kuhaju, možete pripremiti crveni luk. Da. Tako, malo isplanirati vrijeme, tako da može zaista biti jako brzo. Koliko često je riba na meniju, evo, u vašem domu? Vrlo često, vrlo često. Obzirom da je izuzetno zdrava, jeste. Brzo se priprema. Jeste, i ne samo ova konzervisana, volimo pastrmku, volimo i druge morske plodove, uglavnom volimo ribu kao nutricionisti preporučuju jednom sedmično konzumiranje ribe. Mi smo se ovaj put odlučili za sardinu, ali u našoj kuhinji bilo je tu i pastrmke, bilo je morskih plodova, bit će još mnogo toga. Tako. E, sad mogu dodati ribu zajedno sa ovim njenim uljem. Uljem. Ajde, ja ću skloniti ovo da nama tu više ne predstavlja problem. Stavit ćemo senfa. Koliko smo stavili? Pa jednu kašiku. Da. Jednu kašiku senfa, treba će mi limunovog soka. Nekako riba i limun ne idu odvojeno, nezamisliva je kombinacija, je li tako, ribe bez limuna? E sad, i doziranje tog soka od limuna opet individualno zavisi, ja recimo volim baš da mi bude onako sočno. Vidjet ćemo, možda će mi uletit koja košpica. Sve ćemo to naknadno riješiti. Evo, ja jednu već vidim, pokušat ću da je... Ja ću dodati poslije još. Malo će mi trebati bibera i soli. To se ovako sve zajedničkim snagama. So vam je ovdje, biber vam je tu. Evo vidim. Bibera također po slobodnoj procjeni. Jeste. Neko voli više, neko manje. Hoćete li jednu? Kašikicu ili kako? Može, malo. Mislim, neću previše soliti. Evo ovako ćemo. Odlično. Izvolite. Sviđa mi se ovaj recept jer je brz, praktično je, zdravo je. Sad pravimo paštet. Sad moramo to malo izgnječiti, sjediniti. Bilo bi dobro ko voli. Možda dodati maslinovo ulje. Ako je sardina u sjemenovom ulju, ja ga svakako iskoristim.
sve onako kompletan sadržaj stavim. Dodat znači limun. Vole li ukućani? Vole, vole. Recimo ovo za doručak ili za večeru kad bude, uz ovo ide fino jedan čaj. Tako da ja to pravim u većoj količini jer mi to zaista jako volim. Da. Ja vjerujem da ću nakon ove emisije ja zavoljeti. Moram vam priznati da prvi put ću probati danas tu paštetu od sardine. Evo, trudim se da isitim što više, još ću malo soli dodati, bolje nego da je glutavo. Ali ne valja ni presoliti. Ali vi tu iz iskustva svog pa znate koliko treba. Imate limun pa s njim možete malo. Neutralisat. Jest. Znači, senf da isto svoj šmek. Jest. Mogu li naši gledatelji eksperimentisati možda sa začinima, sa evo dodacima, šta im vi preporučujete ili da se ipak drže našeg recepta? Mogu se držati ovog recepta, može bosiljak recimo, ja ne bi ništa pretjerivala jer već je dovoljno senf i limun, tako da ne treba pretjerivati. Završili smo pripremanje naše paštete, sjedinili smo sve ove sastojke o kojima smo govorili na početku. Sad ću ja vas zamoliti da vi to nama prezentujete kako u vašem domu izgleda sve na kraju. Pa evo, pri ruci imamo jednu vrstu krekera. Namažete, mislim ovo je jako zgodno i kad vam gosti dođu. Upravo sam krenula to da kažem, da. Kao hladno predjelo, recimo napraviti ranije, staviti u frižider da se dobro ohladi i poslije iznijeti kao predjelo dok se ne servira i ne pripremi recimo sljedeći obrok. Ono što je posebno bitno jeste da je ova naša pašteta, mi je zovemo od sardina, ali je jako kalorična, sastojci su i takako... Jeste, ona je kvalitetan obrok. Sastoji se od stvarno potrebnih jaja, riba. Jeste, jaja, riba. Još imate limun, crveni luk. Ko još voli senf, ko voli još maslinovo ulje, sebi da doda još malo da... Mislim, maslinovo ulje promijeni šmek, ali bude i to jako, jako fino i ukusno. Tako da... Sardine su izuzetno dobre za naš imunitet, tako nam savjetuju nutricionisti. Pa evo, poštovani gledatelji, posebice u vrijeme pandemije jačajte svoj imunitet između ostalog i ovim našim današnjim receptom. Inače, ovaj recept je koristila moja majka, ovo je hrana mog djetinjstva. Mama isto je često hranila. Da ćemo se vratiti neka ljepša vremena. Jeste, tako da... Tako živjele mame naše, bez te kućne tradicije, ništa. Mislim, idu ljudi i naprijed, izmišljaju i nova jela, miješaju ukuse, trave i svašta nešto. Ali eto, ja nekako u svojoj porodici volim. Volite ono što je srcu milo. Jeste. Moram vas pitati još, evo, privodimo kraju sa našim ovako obrokom. Možemo li neku salaticu, jel nam vi nešto preporučujete? Šta se dobro kombinuje? I uz ovo ništa. Znači ovo je samo po sebi dovoljno. Ta pašteta u sebi sadrži dovoljno mirođije od senfa, od limuna, tako da sve je već dovoljno sjedinjeno u ukusu da mislim da sve što bi se dodalo bi smetalo. Bilo bi tumač. Bilo bi, jest. Šrinka, hvala vam. Hvala vama. Na izbornom vremenu, na receptu. I evo, želim svakako da ponovo sarađujem. Hvala. Nutricionisti kažu, jedite sardine što češće i živit ćete dugo i bez bolesti. Jedan od razloga je što ova namirnica sadrži toliko dobrih materija da nas može zaštititi od velikog broja bolesti, uključujući i depresiju i bolesti srca, a čestom konzumacijom sardina možemo da izgradimo jak imunitet. Ukoliko je riba vaš favorit u kuhinji, preporučujemo da bude prema našem receptu. Hvala što nas pratite, za naredni put spremamo novo iznenađenje. Doviđenja!